Pozdrav svim ljudi, dobrodošli na naš novi kanal. Mislim, ne na novi, mislim, ja sam snimio klipove, ali danas ću vidjeti jednu novu igricu koja se zove Battlefield 1984. Ili druge, mislim da je druge. 1942, da. Dobro, pa imamo da počnemo. Ok, dobro, ja sam uzeo sniper, skinuo sam mod za njega kao što vidimo. Čekaj, ima neki tamo tekić da me prihvati. Kao general. Ok, evo počinjemo, ajde, dođi. Mogu ja da ulazim? Da, ja ću ulazim. Hvala ti. Slobodio si me svih muka. Uuuu. Za sekundu sam mogao da panem dole i da sjebem sve živo. Ok, dobro. I ovaj klip će biti malo duži od onog prethodnog. Ovaj će trajati, ali za nisam rekao da će da traje malo duže, ali ono što drži moju kameru je prekinulo. Sve živo. Evo ih. Dođite vamo, Njemci, ja ne volim Njemci. Alright, da će spucaš. Fuck. Brale. Puko si me, priznajem, puko si me. Ok, sad ću uzeti neku bolju pušku. Ajmo ova. Special Ops. Wow. Ajde, go. Zero, go. Idemo, ljudi. Idemo. Ne, imao sam neslobodnog tenka. Dobro, čekaj. Dobro, neću ništa. Dobro, da vidimo. Što se dešava? Ne dešava se ništa posebno. What? To moji. Jeste. Mislim, valjda ja znam moje tenkove, trebalo bi da znam. Moje tenkove. Dobro. Daj mi tank. What? Counter strike pištolj. Što je dobro slovo. Daj, molim te, to. Mogu ja. To, hvala ti. Hvala, dobro dan. Došao si na vratance. Bravo. Nas ima više. 178, a njih 174. Ok, idemo. Ovo neće biti baš. Ti me to zezaš. Šteta što nemam bombu. Sad bi te puko, a sad ćeš i ti mene da pukneš, tako je. What the hell? U stvari, ovo. Eto, snimću ti. Možda sam malo promuko, mislim, jesam. Logično da sam promuko. I vidite isto sam želeo nešto da mi kažem. Od 20. ne očekujte ikakve, mislim, klipove, zato što 20. Mislim, ne znam, potrudit ću se da budu klipovi. Ne brinite, ja ću zato da sve lepo. Ne možete to tako Mislim, bit će klipova. Potrudit ću se da bude. Ako ne bude klipova, ne brinite. Pratite mi kanal redovno pa ćete da vidite da će biti klipova. Eto. Sam ja najavio ime u prvom delu, nisam. Serbian gameplay. Ili ti srpski gameplay. Kako ne mogu da izgorim? Ne da. Evo ti ga, ko ne da kupi. Kome sam pukao? What? Sam sebe sam pukao. Na koju foru? Znači to znači da je neki moj. Da je neki moj malo umešao prste.
Ovaj klip će mi... Brzo smo dugo počeli. Četvora sam, ne, šestora sam. Ovaj, petora. What? Na koju foru on ima? Na koju foru on je prvi? Na koju foru je on prvi? Hajde se mi, odmah mi da smo rekli. Odmah, svi. Ovaj klip će mi traje 8 minuta. Ajde bre. Dajte bre mrzim. Ko je sad? Opet sam sam sebe. VF. Samo to mogu da kažem. VF. Kako si prešao po mene? Jeli bre? Ja sam išao prečicu. Imamo i ovo, što će biti mnogo korisno. Imamo i ovo, što će biti beskorisno. Zato što ne može jako da puca. To bi trebalo da puca jako, znaš koliko. Ah, shit. Ne ide mi nešto, ne znam, ne ide mi. Ne ide mi, sigurno puška nije u redu. 100% puška nije u redu. Ajde, ne znam ja koju ću, šta ću. Puška nije u redu. Odlučili smo, puška nije u redu. Ne znam u stvari koliko će trajati ovaj klip, ali trajat će. Do 10 minuta najviše. Će da mi traje klip. Ajde pukni me malo kroz tu cenu. Baš malo. Aaaa! Kako nisi pukao? Daj. To ja vozim. Ja sam najbolji kao tenk. Kao, baš to. Kao da vozim tenka, ja tada najbolje igram. Samo nam kažem. Klip 10 minuta. Evo ti ga. Kad ga toliko hoćeš. No da osvajmo ovdje. Goveda. What? Ubij ga više. Okej. Sve zastavu. Osvajaj zastavu, bog te. Ne, ova zastava čeka da dođu meni nemci pa da me pokokaju. Čekaj, gledam. Evo vam ga naj. Ha, motherfucker. Go away. Pa, čekaj. Evo ga, to. Haha. Evo baš malo po kraj klipa. Ajde da čekamo da vidimo šta će sada se desi. Daj!
tamo prišlo do 15 minuta. Može da traje ili... Ja. Ajde, pa tu ti da niko ne crkne. Ajmo, krećemo. Da. Ma niko da je trkao. Evo ga, čisto. Kako strašno izgledaju njihovi tenkovi. Bog te. Niko da nije crkao. Ne bi trebalo. Od uvijek sam žela da vazim ovako nešto. Kraj. Dobro ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Evo što vidite, sve sam prvu medalju, mislim prvo mesto. Čekaj, imam koliko sam ih ukoliko. 14, 5 puta sam trkao i 14 nagrada. Pos.